Dole, ja sam iznenađen svim ovim. Ovo je spektakl pravi. Ovo zaista može samo na televiziji se vidi. Ova utakmica malo pre Azerbejdžan i Pobešadrada, Podgorica. To je bio pravi rat. Da li se može da izdržava to? Koliko tempa, koliko snage, koliko energije treba za ovakve utakmice? Verujem da i vaš čeka tako nešto. Pa jeste, vi vidite i sami da se igra veoma brzo, potrebno je mnogo snage, turnir je počeo, ja mislim, u 12, evo, sad su u toku četvrt finala, baš puno snage je potrebno, ali izdržavamo. Pa i snaga, čvrstina, boga mi, ima dosta grubih startova. Ima dosta posla. Malo se igra čvršće u odnosu na košarku. Jeste, ja sad pomognem i ne mogu da sad odvojim šta je faul, šta nije faul. Pa dobro, to je već... To sudi odlučuje, ali šta vi tu znate, šta smete, šta ne smete? Smete sve ako ne sudi. Kakav kriterijum donesu sudije, tako je. Nema tu nešto puno ni žaljenja, ni kako je, tako je. Basket je. Počelo se u 12, vi ste igrali u 12 i 20. Zagrejete se, pa se ohladite, pa se zagrejete, evo sad ponovo što... Jeste, hladimo se, evo već treći put po dva sata, ali dobro, to je, tako je kako je, kažem, idemo dalje. Jel osjećaš umor, jesi spreman ako se zagreješ da igraš? Naravno, spreman sam, kako ne, spreman. Ne, noge su teške. Ne, sve je sve. Sve okej, ja? Sve okej, sve okej. Sad sledi ono najbitnije. Raška igrao protiv UBE, si igrao ti protiv UBE? Igrao sam ja par puta, ne sa ovom ekipom ranije, ali dobro. Šta ima oni, šta ti karakteriš? Pa vidjet ćemo, uglavnom se ekipe dobro znaju sve ovde, nema šta. To je, svi se znamo, ti neki sitni detalji će odlučiti, verovatno.